kod onog POV-a, ne čuješ se inače. Koji problem? Bukvalno, prvih pola sata imam snimak, drugih pola sata, baš kad je on tu, ja nemam snimak. Crna slika, brad. Jebi ga, nešto. Proveri mi ja posle, brad, lagano. Proveri ti, pa baš ovo. Mislim, imam ja sigurno, samo vidim da li mi se čuje posle. Pa će da robam ovog ovde, da te kretena. Ja bi, brad.